našao na meni da se izoštrava. On dođe na vreme, pa posle rešava ukrštene reči. A žene, mesto da rade, po kancelarijama laprdaju. Direktor zna se, u podne dolazi na posao. 820.000. Puh! Za to da radim. Pa ja sam brevo odradio još u prošli četvrtak, prema tome ja sam slobodan i sad mogu da popunjavam sportsku prognozu. A za njihovu produktivnost, pravo da vam kažem, stoli me Bojkom. Jer od plate, prijatelji moji, nema fajde, je li tako? Tako je. Hajde, sa 820.000, dokle ja mogu da doguram u mesecu? Do 10. u vrh glave. A od 10. do 1. šta vi mislite, koliko je meni potrebno? Pojma ne. Pa nemam ni ja pojma, ali jedno dve i po cigle. Bez toga ne vredi pričati. A da zaokružimo na 3. Ma šta ima da zaokrugljujem? I gde bre ja da nađem tolike pare? Evo, vidiš, evo, ovde mi je plafon, 9 pogodaka, znaš. Ovde doguram do 9 pogodaka i tu zaribam. I ko meni da da 3 cigle? Ja. Vi? Mada mislim da je i 2 dovoljno, ali ako vi kažete 3, da se ne pogađa. Izvinite, ko ste vi uopšte? Nedeljković. Oliver Nedeljković. A, kako ste ušli ovam? Ja? Kroz vrat. Što vi meni da date te cigle? Pa zato što imam. Vratio sam se iz Nemačke, imam para, ali nemam posao. Razumete? A tako. Vi znači hoćete da ja vama dam posao? Ma ni govora, molim vas. Samo da ne kočite. Čujem da se zalažete za nekog Jovića. Pa molim vas, pa taj nema ni kučeta, ni mačeta. A ja... Ja sam čovjek koji već mora da misli na penziju. A šta vi mislite, da ja vredim samo te 3 bedne cigle? A više ne dolazi u obzir. A izvinite, ima i drugih članova komisije. Ima i drugih članova komisije, molim vas. Razmislite. Vi nemate para, ja nemam posla. Da se razumemo i zapamtite. Nedeljković. Oliver Nedeljković.